Dobro večer, dobrodošli kanal Football Star. Završena je Premier Liga ovog vikenda. Manchester City je uspeo da odbrani titulu. Liverpool, eto, iako imao sjajnu seriju, iako su imali sjajnu sezonu, nisu uspeli ni ovog puta da dođu do titule, tako da im ostaje neka druga godina da pokušaju da osvoje tu Premier Ligu koju i tako dugo čekaju. Odmah da se izvinim što kasnimo s ovim videom, kao što možete čuti, moj glas je u potpunom haosu, možete zamisliti šta je juče bilo kad je danas ovakav, tako da ćemo danas pričati samo o Premier Ligi, čisto eto da prođemo najzanimljivije trenutke, da vidimo šta se tu dešavalo, a od sledeće nedelje vraćamo se na stari način snimanja, odnosno snimat ćemo sve ostale lige, jel? Pored Engleske koja je završena, ostaje nam još Italija, Španija i Nemačka, pa ćemo pratiti dešavanja, kažem, narednog vikenda. Ukoliko vam se sviđa ovo što ja radim, ove moje zezancije, razmislite možda da stavite jedan subscribe ili like ili dislike, bilo šta, samo da imamo neku reakciju, tako da to dosta meni znači, a vama naravno je bukvalno sve jedno. Ajde, idemo polako, prelazimo u live studio. Idemo da vidimo, ovo je slika, znači City je uspeo da osvoji titulu. Bilo je dosta pitanja šta će se to desiti, da li mogu da naprave dobar niz, ispostavilo se da mogu, Liverpool ih je odlično pratio, ali na kraju 98 i 97 bodova su sakupile ove dve ekipe, zaista neverovatna trka za Premier Ligu i definitivno, u stvari zvanično, Liverpool je jedina ekipa koja je uspela da dođe do 97 bodova i da ne osvoji titulu. Oni imaju samo jedan poraz ove sezone, vidimo naspram City koji ima 4 poraza, ali nije im to bilo dovoljno, prosto City ima više tog kontinuiteta, mnogo više pobjeda i prosto kao prvi su prošli kroz cilj. Ajde da prođemo rezultate ovog vikenda, Brighton Manchester City 1-4, pove Brighton 1-0. Verujem da su se svi navijači Liverpoola ponadali da može da se desi iznenađenje, međutim, četa Pepa Guardiole nije mogla sebi da prepusti takav luksus da se igra protiv Brightona. Krenuli su snažno, postigli su 4 gola, zaista, zaista, može se reći zasluženo. Burnley Arsenal 1-3, Arsenal napokon završava sa pobedom, užasan kraj sezone imaju, prosto je neverovatno šta su sve izgubili i ostaje im ta Liga Evrope da se ipak domognu Lige šampiona, jer ono što su pokazali u Ligi definitivno nije dovoljno za Ligu šampiona. Crystal Palace Bournemouth, najzanimljivija utakmica, 5-3 je završeno, 3 asistencije Zahe, igralo se dosta intenzivno, nismo imali priliku da gledamo u live-u, samo možda neko ko ima komplet paket sport kluba, ali kažem, jedna zaista, zaista zanimljiva utakmica. Fulham je završio onako kako igrao celu sezonu. Iako su imali nešto bolju formu u proteklih par utakmica i uspeli da dobiju neke mečeve, sada ih je Newcastle prosto razbio i nekako utisak je da im je takva cela sezona zaista, zaista slaba. Uostalom, pretposlednji su sakupili su minimum bodova, tako da idu sledeće sezone u Championship. Newcastle je pokazao da je dobra ekipa, imaju dobrog trenera, uspeli su napokon da dovedu neke dobre igrače. Rondon igra zaista je dobro, a Jose Perez odlično uklopio sa njim. Tako da, sledeće sezone, ukoliko Mike Ashley bude želeo malo da proširi taj kadar, da uloži na pravi način, Newcastle bi sa ovakvim trenerom i sa ovakvim ekipom mogao možda da razmisli da se približi Wolvesima, Evertonu, Leicesteru u toj nekoj borbi za to sedmo mesto. Leicester i Chelsea su odigrali 0-0, jedna onako utakmica ne puno interesantna, bilo je nešto više prilika naravno za Chelsea, međutim mreže su mirovale. Liverpool rutinski protiv Wolverhamptona, Mane je bio fantastičan kao i celo ovu polusezonu, uspeli su dobiju 2-0 da se oproste, kažem da stignu do 97 bodova, ali nažalost to im nije bilo dovoljno. Manchester United totalno rasulo, jedna totalna katastrofa jednog tako velikog kluba, prosto je neverovatno šta se dešava. 0-2 protiv Cardiffa, jedna od najslabijih ekipa, pogotovo napadački, tako da prosto je neverovatno šta se dešava. Manchester je jedna od najvećih enigmi svih nas koji pratimo futbal. Ok, postoji tu neko logično objašnjenje, Woodward nema futbalskog znanja, pogrešno se ulaže novac, daje se pare na pogrešna pojačanja, Sanchez ih je koštao, sam Bog zna koliko, na kraju ništa od njega, doveden je Pogba i on je bio preplaćen, sada vidimo da on igra samo kad on želi, Rashford kao neki mladi igrač koji bi trebalo da nosi tu ekipu, igra po sistemu toplo-hladno, tako da zaista, zaista puno, puno muke imaju. Vidim da se dosta sad postavlja i znak pitanja oko Solskjerovog ugovora, da li je to dobro, da li nije dobro,
Ne znam zaista, definitivno je jasno, ne trebate biti stručnjak da vidite da Solskjaer nema nešto posebno iskustva. Prosto, samo se zapitajte da li znate gde on bio pre Manchester United. Da, znate da je bio u Norveškoj, ali samo zato što ste čuli prilikom prelaska u Manchester United da je on tamo bio trener. Znači, oni su doveli čoveka koji je imao zaista sjajan niz, imao je, ja mislim, 14 pobjeda i 16 mečeva. Međutim, od onog Paris Saint-Germaina, kako su prošli na tu sreću, bukvalno se sve raspalo. Oni su zadnja dva kola izgubili bodove od Huddersfielda i od Cardiffa, što je nedopustivo. Zaista, zaista. Koliko god je sezona propala, šesti si, nema šanse za Ligu šampiona. Prosto igraš zadnju utakmicu pred svojim navijačima. Ta utakmica je morala biti dobijana. Ovako, zaista, ne znam šta da kažem, ne znam šta ih čeka sledeće sezone. Vidimo da su i navijači bili grubi prema Pogbi, zviždali su mu, provocirali su ga. Njega to baš briga, on je čovjek encentrik, ono, egoista, bitno mu je samo svoje mišljenje. Tako da, ja se iskreno nadam, pošto zaista imam simpatije prema Manchester Unitedu, da će on otići na kraju sezone. Neka uzmu neke pare, neka makar vrate ono što je uloženo. Mada sam gotovo siguran da mogu da uzmu i neki euro više. Pa onda da krenu polako, da grade ekipu, da prvo dovedu tog sportskog direktora, da imaju čoveka od futbala u upravi ko će da razmišlja isključivo o futbalskim pitanjima i ko će zajedno sa selektorom da krene da gradi tu ekipu. Da, kao recimo što radi Tottenham, da kada se kupi igrač da se razmišlja bar 2 godine unapred, jer ovaj način rada ne vodi nikuda. Od ere Fergusona, Manchester samo to. Imali su ono jedno drugo mesto, ako se ne varam, u ligi, ali to je bio neki produkt slučajnosti i slabih igara nekih drugih timova, ali ono što se dešava u Manchesteru je zaista daleko od renomea kluba koji je građen dugo, dugo godina. Kažem opet, šta će biti, ne znam, dosta se priča i o Vidiću i o Rio Ferdinandu, ko će doći u klub, sve je to na nivou spekulacija, ostaje nam leto pa ćemo videti. Idemo dalje, Southampton, Huddersfield, utakmica 1-1, jedna totalno nebitna utakmica i za jedni i za druge. Huddersfield je ispao, definitivno su najslabija ekipa u ligi, nisu se nešto puno ni pojačavali. Pogledat ćemo posle i transfere koji su obavljeni u Premier ligi u ovoj sezoni. Kažem, Southampton sa Hazelhitonom, odličan zaista klub sa tom tradicijom, sad imaju dobrog trenera, vidimo da su tu došli neki mladi igrači, treba tu raditi jednu selekciju, jer oni od neke one stare generacije, još kada su igrali Tadić, Najderlin, Mane i ostali, ne mogu da se pokupe. Jer jasno je, kada prodaješ konstantno 3-4 najbolje igrača, dovodiš druge, praviš, imaš tu neku fabriku igrača, držiš neki nivo, međutim, vremenom se to izgubi. Ne možeš ti non stop da praviš igrače i da prodaješ. U jednom momentu se desi, upravo što se desi zadnjih par godina, ne možeš da pogodiš. Charlie Adam ništa nije uradio. Redmond je dobar, ali nedovoljno. Odbrana je potpuno osiromašena od odlaska Van Dijk-a. To je dosta slabo. Bednarek nije zamena za Van Dijk-a. Prosto sada ne može više da se hvata taj ritam, tako da će i oni morati na kraju sezone dobro da razmisle o igračkom kadru, jer ukoliko ne kupuju neke dobre igrače, postoji mogućnost da definitivno ispadnu. Oni su već 2-3 godine tu negde, bore se za opstanak, ali bojim se da sada dolaze neke dobre ekipe. Norwich je sjajna ekipa, vidjet ćemo da li će Leeds ili Aston Villa ući kroz play-off. Sheffield je tu, neće biti lako. Oni su imali samo sreće što je Fulham i Huddersfield toliko loši da je Cardiff imao toliko nedaća od onog nesretnog fudbalera, preko dosta sudijskih grešaka, jednostavno da je samo jedna od te tri ekipe bila malo bolja, Sunderland bi bio u ozbiljnom problemu. Tako da eto, ostaje da vidimo šta će se desiti sa njima. Svašta može tu da se dogodi. Tottenham Everton 2-2, veliki problem za Tottenham. Oni su propustili jednu jako lepu priliku da dođu do treće pozicije pobedom nad Evertonom, obzirom da je i Chelsea remizirao, međutim nisu uspeli. Tottenham je jedna zaista sjajna ekipa, apsolutno nikog nisu doveli u ovom prelaznom roku, a i u prethodnim prelaznim rokovima su bili veoma škrti. Naravno, pričamo to svaki vikend, stadion je problem, ali evo šta se sada dešava. Imamo situaciju da je Pochettino najavio da ukoliko se ne promeni nešto, ukoliko se ne postavi neka prava strategija u klubu, da bi bio, bukvalno je rekao, bio bi lud kad bi ostao, ili glup,
ne mogu se setim, ali da, u pravu je. Ok, evo, sagradili smo stadion, rešili smo ta neka pitanja. Sada smo u finalu Lige šampiona. Da li je to zasluženo? Nije. Naravno da je zasluženo. Ne možeš nezasluženo da dođeš do finala Lige šampiona, ali prosto plan mora neki da postoji. Oni znaju kako se dovode igrači, oni znaju kako se grade igrači, ali sada mora da se pojača intenzitet. Oni su tu već nekako u borbi za titulu već par godina. Oni su pre jedno možda mesec i po dva bili tu na korak od Liverpoola i City-a kada su ta dva kluba malo počeli da kiksiraju, da gube neke bodove. Prišli su na samo 4 boda od vodeće dvojke. Međutim, onda se sve raspalo, došle su povrede, došao je umor, balansirali su između lige i lige šampiona i onda su počeli strahovito da gube bodove. Sada na kraju, evo, vidimo 71 bod prema 98, znači totalno daleko od titule, a kažem, u jednom momentu su bili na 4 boda i to ne tako davno. Sve u svemu, i Tottenham je ekipa koja će biti interesantna tokom leta, znači ili odlazi Pochettino, sa njim sigurno još neko od igrača, ukoliko ostane trener, velike su šanse da ostane drugi igrači, jer će to onda automatski značiti da im je uprava otprilike dala garancije da će sada krenuti da ulaže u tim i da će napokon biti konkurentni za titulu. Tako da ovaj, biće zaista interesantno u Engleskoj da se vidi ko će doći, ko će otići od igrača. Zaista nas čeka jedna dobra pijaca. Što se tiče transfer perioda, čim bude krenulo, mi ćemo imati i live uključenja. Redovno ćemo pratiti, bukvalno na dnevnom, dvodnevnom nivou, ko je gde prešao. Pokušat ćemo da ispratimo sve dobre transfere i da vas držimo upućenim u to šta se dešava. Watford, West Ham 1-4, dva tima koja po kvalitetu su tu negde sredina, ali West Ham, iako je sad uspio da dobije čak 4-1 Watford, deluje da je ipak dosta podbacio u odnosu na žuto-crne. U ostalom, vidimo da, ok, sad su ih prestigli, 2 boda imaju više od njih, ali zaista West Ham, obzirom na ekipu, nekako je utisak da bi morali bolje. Ima tu jako dobrih igrača, Arnautović je fantastičan, imaju mladog Rajsa, imaju Lanzinija koji je do duše bio povređen, tu je neverovatno snažni Antonio, Anderson se odlično uklopio, tako da ta ekipa možda čak ni ne treba toliko pojačanja, možda jedan, dva igrača, mala korekcija, može puno, puno da im ovaj donese. Imaju dobrog trenera, evo, ovo je bila prva sezona, prilagođavanje, građenje sistema, kažem, ukoliko tu bude bilo volje, mogu sledeće sezone biti mnogo, mnogo bolji. Znamo da i oni imaju lude vlasnike koji tako znaju da povlače neke poteze koji nisu baš fudbalski, ali u principu zato i jeste Premier Liga toliko interesantna, jer bukvalno imate svega i svačega. Idemo polako, znači prošli smo eto rezultati i klubove, kao što smo rekli, Huddersfield, Fulham i Cardiff idu u Championship, reklo bi se potpuno zasluženo. Za Fulham je postojala neka nada da bi mogli da opstanu, jer potrošili su dosta novca na dovođenje igrača, ali svo to dovođenje prvo je bilo zakasnilo, jer su oni većinu igrača doveli bukvalno nedelju dana pred završetka prelaznog roka, kada su već pripreme završene, kada je ekipa već krenula da se uigrava, tada su tek zaokružili svoj kadar. Drugo, loše su rasporedili ta pojačanja, nekako je utisak da su više ulagali u napad nego u odbranu. Oni su definitivno najgora odbrana. Vidimo da su primili čak 81 gol. Sledeći je ovaj Huddersfield sa 76, 5 golova manje je primila ekipa koja ima 10 bodova manje. Tako da ovaj, jasno je gde je Fulham izgubio, ne treba tu biti neki stručnjak da to vidi. Oni su postigli 34 gola, što je tu negde otprilike, ali nekako ta odbrana je ta bila problem. Nekako, eto, šta će se dešavati u Championshipu, ne znam. Pojavila se neka vez da bi mogao Jokanović da se eventualno vrati u Fulham, pa da probaju opet da se vrate ekspresno u Premier Ligu. Ne deluje mi to nešto pouzdano, ali eto, interesantno je za čuti. Iznad crte je Brighton, 36 bodova, samo 2 više od Cardiffa. Kažem da Cardiff nije imao toliko problema sa nesretnim Argentincem, da ih sudija protiv Chelsea i još u nekim utakmicama nije oštetio, oni bi definitivno bili iznad Brightona. Brighton je dosta loše igrao. Oni su doveli neke interesantne igrače na početku sezone, ali ih nisu koristili. Tek su kasnije krenuli da ih koriste, ali prosto, eto, trener je imao neku svoju viziju,
ne znam šta mu je bilo na pameti, ali eto, na kraju je uspeo da istera svoje i da obezbedi drugi put za redom opstanak u Premier ligi. E sada za sledeću sezonu, kažem, ulaze ti ozbiljni timovi iz Championshipa. Brighton, ukoliko bude želeo da i sledeće sezone izbori opstanak, moraće dobro da se pojača i moraće dobro da osmisli kojom taktikom i kojim planom će da se suprotstavi ostalim ekipama. Southampton i Burnley, to su dve ekipe za koje smo rekli, oni su tu u jednom momentu bili za konkurentni za ispadanje, međutim Hazel Hiton je napravio sjajan posao u Southamptonu, oni su jednom lepom serijom uspeli da se izvuku iz te zone ispadanja. Burnley je imao najviše problema zato što su krenuli rano sezonu, imali su tu Ligu Evrope koja strahovito zna da utiče na te uslovno rečeno manje klubove koji nemaju toliko dugačku klupu. Kako su se stabilizovali, završili sa Evropom, krenuli su igraju sve bolje i bolje i na kraju uspeli da obezbede opstanak. Što se tiče Bormuta, jedna zaista, zaista simpatična ekipa sa odličnim trenerom, malim stadionom, ali zaista jednom jakom energijom. Igrali su jako dobro na početku sezone. Imaju dobar napad, imaju Kinga i Wilsona. Callum Wilson je to i zaigrao za reprezentaciju Engleske. Ima tu nekoliko dobrih momaka. Brooks je eksplodirao ove sezone. Odbrana je onako, Ake je tu, da kažemo, jedan pravi odbrani igrač, ovi ostali su onako solidni, uspeju da pokriju pozicije, ali zato tu je i Fraser, ima tu nekoliko interesantnih igrača, Cook koji je ove sezone nešto slabije igrao, ali ima tu momaka koji mogu i sledeće sezone da nose ovaj klub. Videlo se već, pogotovo u drugom delu sezone, da su gubili dosta bodova, da je tu falilo malo i žara, da je falilo i kvaliteta. I mislim da bi Bournemouth trebao da razmisli o dovođenju nekih igrača. Doveli su Lermu, dali su lepe pare za Lermu prošle sezone. Može da razmisli opet o dovođenju još jednog, dva takva igrača, jer treba će im zaista, zaista bit će teška sledeća liga, jer klubovi o kojima ćemo sada pričati postaju sve jači i jači. Znači, Newcastle, kažem, koji zaista, mislim da smo rekli dosta, najveći problem je Mike Ashley, čovjek koji te prodaje klub, ne prodaje klub, on ima neku svoju filozofiju, baš ga briga, on se bukvalno igra s tim klubom. Jako je to, žao mi je zašto Newcastle je jedan veliki, veliki klub sa velikom tradicijom, igranjem u Ligi šampiona, prosto nije mesto u borbi za opstanak. Ok, nisu oni ove sezone ni borili za opstanak, ali nekako više su, bliže su bili ispadanju nego što su bili nekoj Evropi. Tako da eto, opet tu sam Bog zna šta će se desiti na kraju sezone, treba da se priča i o obnavljanju ugovoru Rafa Beniteza. Nadam se da neće otići, ali ukoliko on bude otišao, bojim se da oni sa nekim prosečnim engleskim trenerom, za kojeg će se verovatno Ashley odlučiti, mogu upasti u ozbiljne probleme. Crystal Palace, jedna fantastična ekipa, slušao sam Sport klub i analizu, oni bi voleli, u svom podcastu su najavili da bi voleli da Mitrović dođu u Crystal Palace, trebao bi im jedan takav igrač i zaista mislim da je mnogo bolji od Benteke, a Benteke je jedan totalno preplaćen igrač koji ima problema s povredama, maši puno, puno prilika, voli da šutira penale, a ne zna. Jedino neka njegova dominacija u vazduhu je pozitivna, ali obzirom koliko novca on tu prima i da je jedan od najplaćenijih igrača ekipe, mislim da ne zaslužuje takav status. Da li će Mitrović doći u Crystal Palace, ne znam zaista, ali možda ne bi bilo loše. Oni imaju dobru ekipu, Luka Milivojević je odigrao fantastičnu sezonu, bio je pravi kapiten, postigao je veliki broj golova iz penala, neke spektakularne van 16 metara, tako da je to jedna odlična, odlična sezona za njega. Veliki je žal što ne igra za reprezentaciju, ja to stalno, stalno ponavljam, nekako ne mogu da verujem da Krstajić ne može da nađe zajednički jezik za njim, jer on jako bitan igrač i sa Matićem bi mogo da bude zaista stup cele ekipe na sredini, mogli bi da budu i nazad, jer to su box igrači, i da se vraćaju nazad, da kreiraju, pa čak i da ulete i da pomogu da šutnu, skoče, nadskoče nekog, postignu gol. Tako da, to je to, kažem, on i Mitrović, ajde, od naših igrača koji su ovde igrali, ajde, nismo puno pričali o Mitroviću, Mitrović imao dobar početak sezone, dao je neke dobre golove, bio je zaista fantastičan. On je pravi igrač za Englesku. Ja vidim da dosta ljudi, pogotovo na mojej Facebook stranici, ima dosta protiv njega, ne znam zašto, on čovjek igra zaista odlično. Nije on onaj klasičan gol igrač, nije on Alan Shearer koji će da postigne 30 golova po sezoni, ali je neko ko odrađuje ogroman
deo posla, pogotovo u vazduhu. Kada ne ide, kada imate problem na sredini, dovoljno je samo da ga pogodite glavom. On je izuzetno snažan, jako se dobro postavlja i zna da spusti loptu. Tako da je jedan zahvalan igrač. Ja bih njegovu sezonu ocenio kao dobru. Prosto ne možeš odličnu sezonu da ispadneš. Pogotovo u drugom delu sezona on se potpuno utopio u sivilo ekipe i nije ni mogao sam ništa da uradi. Pogotovo što je i na polu sezoni Fulham opet promašio s pojačanjima, doveli su Babela koji je igrao dobro i ovako kada pogledate njegov individualni učinak, reklo bi se da on dobro pojačanje, ali on nije doneo nikakvu prevagu. To što je on postigao neke golove koji su potpuno nebitni, koji nisu doneli bodove, koji nisu doneli opstanak, to je pogrešno. Njima bi možda više trebao neki igrač, recimo Klein je otišao, levi, desni bek Liverpoola je otišao u Bournemouth, možda da su njega uzeli, da su imali nekog bočnog igrača koji može da prođe, koji može da centrira, da se iskoristi ta visina Mitrovića. Fulham je tu zakazao, tako da eto, mislim da je Mitrović tu negde i video šta se dešava, verovatno i atmosfera, pogotovo posle odlaska Ranierija, potpuno pala u Fulhamu, nisu mogli da se izvuku, tako da i Mitrović drugi deo sezoni imao dosta, dosta lošo. Ajde da se vratimo na Watford. Watford, zaista sjajna ekipa, oni su sada malo pali, prosto čeka ih na Wembleyu finale protiv Manchester City-a, finale Kupa, oni su se verovatno već okrenuli tom meču i samo o tome razmišljaju. Oni su jedna zaista stabilna ekipa, imaju dosta dobre igrače, onako iskusne, Troy Deeney je jedan zaista neverovatan napadač koji kada gledate ovako nekako individualno, nema nekih kvaliteta, nije to dribler, nije to šuter, nije brz, ok, snažan jeste, ali prosto ima to neko srce snažno i kad god izađe na teren igra fantastično. De La Fueu, čovek koji je procvetao bukvalno, čovjek koji je dosta lutao po timovima, nije mogao da se pronađe, evo ga ovde sada igra fantastično i zaista uz Holebasa igra dosta dobro. Imaju tog Dokurea na sredini terena koji je zaista fantastičan igrač i kažem, to je zaista, zaista onako jedna lepo, lepo izgrađena ekipa, kažem, i sa dobrim trenerom, sa Grasijom, prave dobar posao. Vidjet ćemo i šta njih čeka sledeće sezone. Oni, kažem, nadaju se da mogu da dobiju to finale kupa, da dođu do te titule i da pokušaju sledeće sezone nešto da urade u Evropi. West Ham, Leicester, Everton, Wolverhampton, to su četiri onako dosta slične ekipe koje su tu negde kao da u jednom momentu deluje da mogu da se uključe u borbu sa šestorkom, a onda nekako pokažu da ipak nisu za to. Pogotovo je Wolverhampton tu bio interesantan, jer su oni zaista skidali bodove svim ovim favoritima, dok su gubili bodove protiv neke ekipa protiv kojih to nije smelo da im se desi. Otuda su oni i ostali na sedmoj poziciji, ali zaista su interesantna ekipa, jer imaju dobrog tim menadžera, ili ne znam koju funkciju ima Mendes u njihovom klubu, on dovodi svoje igrače, to je jedan super, super menadžer, kako ga već zovu. Pregršt ovih Portugalaca i igrača iz Portugala. Jimenez je eksplodirao ove sezone. Ja sam imao fantaziju cele sezone, donao mi je zaista puno, puno bodova. Tu je Žota, ima tu Neves igra fantastično. Recimo Cavaleiro, imam utisak da nije ni pokazao svoj pun talenat, on bi možda mogao u nekim narednim sezonama da se pokaže. Tako da uz Doertija, Bolija, dobra odbrana, oni sledeće sezone mogu da razmišljaju nešto da urade u Ligi Evrope, kažem, ukoliko uspiju da se plasiraju, jer sve zavisi od finala kupa. Tako da to je ekipa koja je imala najveći problem u tom rosteru. Espirito Santo je bio dosta pročitan, pogotovo na početku nije menjao igrače, nije pristupio rotaciji, međutim kasnije malo povrede, umor, pa je nateralo na to, ali se to nije odrazilo na ekipu. Kažem, njihov najveći problem je roster, sigurno će dovesti neke igrače, pogotovo ukoliko budu uspeli da se plasiraju u Evropu i sa nekoliko dobrih igrača, one bi mogli sledeće sezone da budu još konkurentniji. Everton je ekipa koja već godinama troši veliku svotu novca, ali nekako ne mogu da se uključu u borbu za Evropu. I oni su imali onu jednu sezonu još sa Moesom, kada su bili četvrti, ušli u Ligu šampiona, ali u stvari ušli u kvalifikacije za Ligu šampiona, ali onda nekako nesretno protiv Villareala ispali. Od tada, eto, ne uspevaju da se umešaju u borbu za Ligu šampiona, ali definitivno je to klub koji ima perspektivu. Imaju trenera, znači, Silva je tu, evo, prvu sezonu, prvi kučići se u vodu bacaju, ajde sada vidjet ćemo šta će biti u narednoj sezoni. Sigurno će Everton opet pristupiti dobro prelaznom roku, dovešće neke igrače,
Vidjet ćemo da li će biti možda malo konkretniji, jer vidimo oni znaju dobro da pogode, ali znaju i da promaše. Tako da vidjet ćemo šta ih čeka na kraju sezone. Što se tiče Lestera, ekipa koja je najbolji transfer uradila tako što su doveli Brendana Rodgersa. Doveli su jednog dobrog trenera, iskusnog, koji zaista, zaista može da napravi dobru ekipu. Vidimo da je od njegovog dolaska tim procvetao, Vardy se vratio da igra u odličnoj formi. Ima tu pregršt mladih igrača, Barnes igra odlično, Silvel napokon je zaigrao u punom ritmu, Maguires fantastičan, zaista možda uz neke dobre igrače mogu da se uključe u borbu za Evropu. Njima uskoro će trebati napadač, definitivno. Vardy ulazi u godine, pitanje je da li on već i sledeću sezonu može da odigra na istom nivou. Ih je načo, dosta plaćen, ali izgleda da taj momak nema nekog kvaliteta i nekako mi sve što više vreme odmiče, deluje da je on za Championship. Imao je priliku da sruši Manchester City, imao je onu sjajnu priliku da postigne gol i da bude u prošlom kolu nerešeno. Nije uspeo, šutno je katastrofalno promašio ceo gol, tako da definitivno taj momak nije pravo rešenje. Tako da eto, Leicester bi možda baš mogao u taj napad da uloži, da li bi možda Mitrović mogao kod njih, ne znam, tako da ostaje nam da vidimo. Kažemo, West Hamu smo već rekli, to je klub koji ima fantastične igrače, male korekcije potrebno i neću puno trošiti reči, prosto dobra ekipa, ako se dobro pojačaju, mogu da odrade dobru sledeću sezonu. Imaju Pellegrini, imaju odličnog trenera, iskusnog, krenuli su, imaju dobar sistem, vidjet ćemo šta ih čeka sledeće sezone. Manchester United već smo pričali dosta i u nekim prethodnim emisijama smo dosta, dosta pričali, ali nema tu mnogo, mnogo priče. City je napravio pravi posao, dovođenjem Gvardiole, očistili su ekipu, poslali iskusne igrače u druge timove, dali mu godinu i po dve da se stabilizuje, da napravi ono što mu treba. I evo, već dve sezone osvajaju titulu. Samo je pitanje vremena kada će se uključiti i u borbu za Ligu šampiona, uostalom kada će je i osvojiti. Što se tiče Manchestera, da li je Solskjaer kao Pep Guardiola? Nije. Ako ništa, bar nema iskustva. Ajde, ne znamo šta se dešava u Solskjaerovoj glavi, da li on ima znanja i talenta za vođenje kluba, ali iskustva definitivno nema. Ako ćemo iskreno, iskustvo je pola posla, tako da ne znam šta ih čeka. Vidjet ćemo, nećemo puno pričati. Idemo na Arsenal, jedna ekipa koja u jednom momentu je delovala odlično, a onda raspad sistema. Kažemo, oni su krenuli sa tri poraza, onda su krenuli, imali su sedam pobjeda u nizu, pa su igrali sve bolje i bolje i onda odjednom se sve raspalo. Emery je stručnjak za Ligu Evrope, evo igraju finale, ja mislim da jesu favoriti protiv Chelsea, mada zaista, zaista je 50-50, ali možda 51-49, upravo zbog Emerija u odnosu na Sarija koji ima to iskustvo o kojem sam i malo pre pričao. Što se tiče njih i njihove ekipe, odbrana, zaista, zaista veliki problem, 51 gol primljen, ne vidimo, dobro, Manchester je odbrani posebna priča, ali vidimo koliko su daleko od ovih ekipa koje su u prve četiri pozicije, mnogo više golova su primili i zaista oni gde moraju da rade na odbrani. Ono što meni nije jasno šta su oni radili prošle godine, otišao je Wenger, doveli su novog trenera i onda su doveli Lichtsteinera koji ima 34 godine, doveli su Papastathopoulosa koji je 29, sad već ja mislim 30 godina. Šta radiš? Imaš lošu odbranu i dovodiš igrače koji ne mogu puno da ti pomogu. Ili ako mogu da ti pomogu, mogu da ti pomogu u sezonu dve. Tu mora da se radi. Koscielny 33 godine. Mustafi koji, ajde, ima, ja mislim da je 27 godina momak, ali upitni su njegovi kvaliteti. Sve i da jeste kvalitetan, nije dovoljan. Monreal i ovaj Španac, sad mi stade mozak, nisu na nivou, tako da oni bukvalno njima treba 4-5 igrača u odbrani. I ono što bi trebali da krenu da rade jeste da dovode mlade igrače, dok još ovi iskusni mogu nešto da pruže. Da li će se okrenuti tome, ne znam, odlazim Ramzi, veliki kiks kluba, niko ne zna zašto, koliko sam nešto čitao, on čak nije čovjek ni želeo da ode iz kluba. Zašto mu nije obnovljen ugovor? Sam Bog zna. Kažem, Arsenal isto je ekipa koja će morati dobro da razmisli u kom će pravcu da se nastavi, ali ako je suditi prema situacijama sa Alex Fergusonom,
Sledi njima još dve, tri sezone traženja. Treba oni da se pronađu. Jako je teško kada te preko 20 godina vodi jedan čovek, kada na kraju se sve zasniva na njemu i na njegovoj taktici, na dovođenju igrača. Sada menjaš komplet filozofiju, biće teško. Ukoliko uspe da uđu u Ligu šampiona, bit će dobro. Ne zato što to njima nešto treba, nego zbog reputacije, zbog dovođenja tih igrača koji su im potrebni. Jel? Naravno da će igrač pre preći u tim koji igra Ligu šampiona nego koji ne igra. Čak više ni novac toliko ne igra ulogu, jer svi ti igrači su već preplaćeni, tako da nema tu mnogo priče. Tottenham, kod Tottenham već smo rekli, još smo pričali o rezultatima, zaista sve rečeno, imaju dobre ekipe, imaju kostur tima, fantastičan napad im je, fenomenalan, Kane, Ali, Son, fantastični, Lucas Moura, Lamela kad je zdrav, zaista tu ne treba puno da se radi, ali je sredina tu neka koja, gde treba malo da se poradi. Videli smo kada Eriksen nema svoj dan, oni kao da nemaju rešenje. Svi ostali njihovi igrači su nekako defanzivni. I Dyer, i Wanyama, Sissoko, nisu ti kreativci. Nekako izgleda da je odlazak Dembelea dosta osetan. On nije čovjek koji je baš kreativac, ali je znao u tim nekim momentima da povuče, da na snagu, da na energiju prođe i da nešto uradi. Tu će njima trebati ulaganja. Vidimo da oni imaju nekoliko mladih igrača u odbrani, Vertonghen i Anderweireld, mogu još sezonu da odigraju, tako da tu ima prostora za napredak. Da li će im tu trebati igrač ili neće, oni će doneti odluku. Ali kažem, ta sredina po meni bi trebalo da se pojača što se tiče Tottenhima. Dolazimo do Chelsea, ekipe za koju sledeću sezonu apsolutno niko ne zna šta će se desiti. Moje mišljenje je da Zaha definitivno odlazi, da je ta priča završena još decembra, oni ostaju bez njega. Ukoliko se potvrdi zabrana transfera, zaista su u velikom problemu. Sa tom ekipom, da će se vratiti Morata, još neki igrači, Batshuayi, kako će taj napad izgledati, zaista ne znam. Pedro je u godinama, William je u godinama, dobro, Higuain odlazi, Giroud je u godinama. To je jedan tim koji zaista će upasti u veliki problem. Pitanje u kojoj će taktici igrati. Pozitivna stvar je zato što imaju zaista, ja mislim, 41 igrač njihov je na pozajmici u drugim klubovima. Ima tu nekih igrača. Možda bi Abraham iz Aston Villa, koji je na pozajmici, mogao da napokon dobije priliku, ali vidimo da Sari, odnosno uglavnom ti italijanski stručnjaci, ne veruju mladim igračima. Vidimo da ono što meni recimo nije bilo jasno pred kraj sezone, znaš da imaš zabranu transfera, znaš da ti Kovačić odlazi, ti ga forsiraš. Zašto forsiraš igrača koji ti neće puno dati? Loftus-Cheek koji je igrao odlično, bio je zamena za njega. Barkley koji je u jednom momentu igrao odlično, bio je druga zamena. Imaš dva igrača, dva engleska igrača, Barkley koji je u dobrim godinama, Loftus-Cheek koji je u mladim, sjajnim godinama, ti sede na klupi, a igra ti čovek koji, ajde da kažemo da je bolji od njih, ali ti ne znači ništa u kontinuitetu, jer ne možeš da ga zadržiš, sledeće sezone ti neće igrati i apsolutno ne vidim nikakav benefit od njegove igre. Tako da to je to. Hudson-Odoi takođe, čovek je na granici da ode iz kluba, upravo iz tog razloga što ne dobio priliku. Jednostavno, to je tako i šta i kažem, čekam, stvarno ne znam šta da kažem. Ja sam čak razmišljao da imamo i jedan video na mom kanalu koji priča samo o Chelsea, možete ga pogledati, tu sam malo više se dotakao i tih igrača koji su na pozajmici i ko od njih bi mogao da bude interesantan. Tako da se to. Dolazim do Liverpoola i City, bukvalno ćemo sada da pričamo i paralelno o njima. Dva zaista kluba koja znaju šta rade, doveli su odlične trenere, dali su im dovoljno vremena, dali su im odrešene ruke, kupili su im sve igrače koje su želeli. Jednostavno, kada radiš dobro, imaš rezultate, kao i u životu. Ukoliko se potrudiš, ukoliko ideš u pravom smeru, sigurno ćeš stići do uspeha. Žao mi je zaista Liverpoola, bili su fantastični ove sezone, 97 bodova su prikupili, kažem, znači u svakoj preostaloj sezoni. Ne znam od kada se igra Premier Liga, ali dobro, one starije godine nisu ni bitne, ali recimo na ovoj istoriji u svakoj sezoni bi bili šampioni sa 97 bodova. Sada to nije bilo dovoljno, šta da se radi, evo vidimo njihove forme su fantastične. Malo ćemo se dotaći sada da vidimo gde su oni to izgubili titulu. Evo vidimo Manchester City, kako je krenuo, znači, samo da vidimo da je početak nove sezone. Da, ovo je Premier Liga koja je počela. Evo imamo, znači, od Arsenala 0-2, 6-1. Znači, oni bukvalno do decembra nisu imali poraz.
onda ih je Chelsea ovde pobedio. E, ovde su imali tešku sezonu, vidimo da težak deo sezone od 8.12. do 26.12. od 4 utakmice, samo jedna pobeda. Chelsea, Crystal Palace i Leicester su im oduzele bodove. To je moment kada je Liverpool ih prestigao, kada je Liverpool držao prvu poziciju, međutim od tada su krenuli fantastično, samo jedan poraz i to od Newcastle-a. Newcastle United ih je dobio 29. januara i onda bukvalno 29. januara bez poraza. U stvari ne bez poraza, sve pobede. Neverovatno, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ekipa koja 14 puta pobedi za redom zaista zaslužuje da bude šampion. Nema tu mnogo priče, ne može niko da im oduzme. Okej, okay, Liverpool imao jedan poraz, oni su imali, eto, četiri poraza, u stvari pet, izvinjavam se. Ne, četiri, četiri. Tako da, to je to, igrali su fantastično, kažem, oni će nastaviti da grade ekipu, dovodit će Pepu, sve što treba, ozbiljno, sve su ozbiljniji i ozbiljniji u Ligi šampiona, vidimo da su ove sezone ispali od Tottenhema, ispali su u prvoj utakmici, De Bruyne je bio na klupi, Silva je bio na klupi, to nije smeo Pep sebi da dozvoli, izgubili su tu utakmicu 1-0, delovali su potpuno bezidejno i ono što su izgubili posle što su pobedili nedovoljno na svom stadionu, nije tu problem, ta ekipa se otvorila, ta utakmica se otvorila, znamo da je bilo 4 gola u prvih 10-12 minuta, tako da u takvoj utakmici teško ti možeš da kontrolišeš meč. Ali u prvoj utakmici kada su igrali dobro taktički, igrali su previše defanzivno. Tu je Pep možda napravio grešku da su prošli Liverpool, gotovo sigurno idu do finala, da su prošli, pardon, da su prošli Tottenham, idu do finala sigurno, a onda u finalu je sve moguće. Nema veze, kažem, City će nastaviti dobro da radi, vratit će se sledeće sezone sigurno još jače. Što se tiče Liverpoola, da nađemo njihovu tačku kretanja, evo ga 12. Osmi pobjeda 4-0 protiv West Hama, igrali su dobro. Evo ovde taj period 29.12. Oni su tu imali jako dobar niz. Evo pogledajte koliko utakmica bez poraza, da ne brojim sada. I onda evo gde se gubi sezona. Leicester 1-1, West Ham 1-1, Manchester 0-0, Everton 0-0. Znači ovo je deo sezone kada prosto nisu smeli to sebi da dozvole. Vidim da se ova utakmica, da se dosta priča o utakmici sa Manchester Unitedom, koja je završena 0-0, nije Manchester tada bio prejak, u ostalo Manchester ove sezone daleko od prejake ekipe, u toj utakmici je Liverpool igrao dosta rezervisano. Možda je bio u pitanju umor, igrala se i Liga šampiona, igrali tada su bili aktuelni još u kupu, tako da eto, tu je izgubljena sezona, posle su i oni odigrali fantastično 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 utakmica bez poraza, ali nedovoljno. City je imao 14 pobjeda u nizu, došli su do titule i to je to. Zaista čestitke recimo na zaista fantastičnoj sezoni, imaju priliku da igraju finale Lige šampiona, neverovatno kako su dobili 4-0 Barcelonu. Neću da kažem neverovatno zašto je Liverpool slabija ekipa, nego zbog sastava koji je Klopp bio prinuđen da izvede. Problem sa Salahom, problem sa Firminom, igrali su Origi, jako je bitno reći da već 2 godine Liverpool pokušava da se otarasi Origi, ali ne može. Tu je bio Shaqiri koji nije kadar za Liverpool, ali je imao jednu asistenciju, iako je prvo poluvreme odigrao jako loše, ali sredina terena je iznela svoje. Da napomenuti da je Robertson se povredio na poluvremenu, tako da imali su toliko muka, ali kažem, Liverpoolov dres kada obučeš, veruješ u čuda. I čuda se dešavaju u tom klubu. U ligi im je nedostajalo to čudo, ali zato se desilo u Ligi šampiona i eto imaju priliku protiv Tottenhema da osvoje Ligu šampiona i da spasu sezonu. Tako da vidjet ćemo, čeka vas emisija i pred taj meč, imat ćemo možda čak i live, vidjet ćemo da pripremimo malo brojke, statistiku, da vidimo ko će biti zdrav, kojim postavama će izaći treneri, pa eto čisto malo da se i tu zabavimo. Idemo to da pogledamo samo individualne neke nagrade. Van Dijk je proglašen za najboljeg igrača lige, mislim potpuno zasluženo. Dosta je tu polemike da li je on najbolji defanzivac ili nije. Pa je bila jedna statistika kada je Vidić bio u najboljim danima koliko je imao bolju statistiku, ali da, Vidić jeste bolji odbrambeni igrač, tu nema priče. Za mene Vidić je jedan možda od najboljih igrača, ali ono što je jako bitno kod Van Dijka, on je od jedne jako loše odbrane, jer su oni prošle godine bili katastrofa, ajde, neću kažem katastrofa, ali dosta, dosta loši od konkurenata, on je napravio jednu od najboljih odbrana u ligi. On je jedan komandant, vidimo, 22 gola su primili na 38 utakmica.
nije dobar na lopti u vazduhu je fantastičan, kao lider je odličan, puno znači ekipi i definitivno mislim da je zaslužan za to titulu. Posle njega možda Zar najpocenjeniji ove sezone, nema ga ni u idealnom timu, ali svi znamo koliko te nagrade znaju da budu neinteresantne. Znači ja vidim ovako 22 gola, Aubameyang, Mane, Salah, eto, tri igrača su na tom prvom mestu, zaista Liverpoolovi igrači su fantastični, oni imaju taj trio fantastiko, ide sledeći Aguero sa 21 golom, odličnu sezonu imao Kun, igro, prošle sezone se dosta rotirao sa Jesusom, međutim, sa Jesusom, pardon, ove sezone je bio definitivno prvi napadač i to se odrazilo i na broj golova. Vardy na kraju izvukao 18 golova, zaista fantastično, on je dosta golova postigao od kako je Rodgers došao, Harry Kane i bez obzira na dosta problema sa povredama, 17 golova, on bi da je bio zdrav sigurno išao preko 20 golova, to, on to garantuje. Raheem Sterling 17, takođe fantastična sezona za Rahima, bilo je tu dosta asistencija, bio je neverovatno napadački raspoložen, jako agilan, odbrane nisu znale šta će s njim, jako je dobro prolazio odbrane iza leđa, to je nekako ta brzina je u stvari njegovo najjače oružje, tako da eto, evo ga Hazard 16 golova u onom zaista siromašnom Chelsea-u, Wilson 14, Richarlison 13, Richarlison dobra sezona u Evertonu, eto njega smo zaboravili možda da spomenemo, stigo je za 50 miliona, jednom momentu igrao odlično, onda on, što je karakteristično, njega ima malo pad, ali onda do kraja lepa sezona za njega i nadam se da će u ovoj narednoj biti još bolji. Jimenez, Raul Jimenez, da, 13 golova, zaista odličan igrač, potpisao je trajni ugovor sa Wolverhamptonom, biće sledeće sezone sigurno prvi napadač, tako da dobra stvar za Wolverhampton. Lacazette, 13 golova, eto, dosta manje od Aube, dosta je tu Emery rotirao, igrao je jedan pa drugi pa su se menjali, znao je da ih izvede u 45. minutu i u 50. minutu da ih zameni. Lacazette samo 13 golova, korektna sezona za njega, on je odličan igrač, tako da vidjet ćemo šta ih čeka naredne sezone. Glenn Murray, 13 golova, stari čikica iz Brightona, zaista fantastičan napadač, onako karizmatičan, eto, postigao je gol i protiv City, ali nedovoljan. Pogba je stigao do 13 bodova, što je samo dokaz da taj čovjek zna da igra fudbal i da je zaista fantastičan, ali problem u glavi je zaista neverovatan. I kažem, mislim da treba da ga se Manchester otarasi, da uzmu lovu, ima igrača koji mogu da ga zamene, definitivno, može tu neko da se nađe, pa neka krenu dalje. Gylfi Sigurdsson, 13 bodova, eto kao poslednji na ovoj listi, isto jedan odličan igrač, obzirom da je on veznjak, da je kreator, jedna onako lepa brojka za njega, tako da eto, to je to. Rekli smo da ćemo se malo osvrnuti na transfere. Mahrez je bio najskuplje pojačanje City-a. Vidimo da City nije puno kupovao u ovoj sezoni. Znači, jedan igrač, ovo su sve neki mladi igrači. Što se tiče odlazaka, Brahim Diaz, Gan, znači niko bitan nije otišao iz City-a. United je potrošio dosta para. Fred, 59 miliona, plaćen Šahtjeru, zaista momak koji ne vredi te pare, baš što se tiče prve sezone. Dalo, 19 godina, 22 miliona, budućnost, imao neke dobre mečeve i definitivno može se reći da je to dobro uložen novac. Što se tiče odlazaka, nije bilo nešto preterano, znači Blind je otišao u Ajax, odlična sezona za Blinda, uzeo je ligu i stigao do polufinala Lige šampiona. Malo im je falilo da uđe u finale, zaista, zaista velika šteta za Ajax, ali bože moj, šta je tu je. Što se tiče Tottenhima, nikog živog nisu doveli, otišao je samo Musa Dembele u Kinu. Kažem, možda je on malo falio ove sezone, falio je taj jedan veznjak, ali dobro. Liverpool troši zaista puno para, Alisson, Keita, Fabinho, Shaqiri, vidimo koje su cifre date, 14 miliona, 45, 60, 62 miliona Alisson. Alisson i Keita, dobre sezone, Fabinho, fantastična sezona, poče malo sporadično, imao je onaj period privikavanja, a onda je krenuo da igra fantastično. Protiv Barcelone, neverovatna utakmica, svi pričaju o onoj lopti koju je uzao Mesiju, ali ja mislim da je ono što je on radio u polju još bitnije od te jedne lopte. Što se tiče odlazaka, Solanke je prodao za 21 milion, svaka čast kako su uspeli da izvuku taj novac. Danny Ward u Leicesteru, jedan golman koji bi mogao biti perspektivan, 14 miliona, znači nisu reci nešto mnogo prodavali, ali dobro, ovde se ne nalazi, dosta novca je stiglo od Kutinja, tako da su oni zato i mogli da potroše 180 miliona u ovoj sezoni. Idemo dalje, Chelsea, Kepa 80 miliona, a ja mislim da ovo je jedan od najprecenjenijih transfera. Ono što njih tad pritisalo jeste momenat
Courtois je otišao u Real Madrid za dosta manje novca, zašto mu istica ugovor, morali su da reaguju, uzeli su 23-godišnjeg golmana, platili su ga 80 miliona. On jeste dobar golman, ali 80 miliona je zaista, zaista previše. Pulišić 64 miliona, ali je ostao na pozemici u Dortmundu do kraja sezone, on će sledeće sezone biti kod njih, tako da to je to. 57 miliona je plaćen Jorginho, Higuain je na pozemici, kao i Kovačić, 9 miliona za Higuaina na pozemicu, ja mislim da je to previše. Čovek je potpuno, potpuno ispao iz ritma, njegove više kilograma, skoro je kao ja, su ga ubili potpuno. Tako da, meni je i drago što će se vratiti, nema on šta puno traži u Chelsea. Što se tiče odlazaka, 35 miliona, kažem, Courtois, Zuma, evo, vidite ovde, dosta igrača, Zuma, Morata, Bakayoko, Batshuayi, Ormero, dobar igrač, samo nima šta tu još ima, Fabregas je otišao. Da li ćemo naletiti na ovde nekog još igrača? Kalas je sasvim korektan igrač, Mosonda može biti interesantan, Viktor Moses, pa i Zon, evo ga Abraham, igrač koji je možda i najinteresantniji od svih ovde, tako da to je to. Evo da vidimo ovaj transfer Arsenala, Torreira, odlično uloženih 30 miliona, 25 miliona za Lena, odlično, 16 miliona za Sokratisa, 30 godina. Ajde, okej, nije 16 miliona puno, pa da im se i malo oprosti. Gueduzi 8 miliona, zalog za budućnost, momak ima 19 godina, nekoliko dobrih partija, može se reći da je to skroz okej. Što se tiče odlazaka, Pere zapkom, nije tu bilo nekih bitnih odlazaka. Cazorla posle dugo povrede je otišao, Wilshere, čovek koji je potpuno razočarao, napustio klub. Burnley, Gibson, Vidra, Hart potpuno promašeno, ja, pored takvih dobrih golmana ne znam šta im je Hart trebao, ali dobro. Sam Vokes je otišao u Stoke, tako da to je to. Everton, evo vidimo, znači, bezmalo 40 miliona, ja sam rekao 50, izvinjavam se, za Richarlisona. Minja, Jorge Minja iz Barcelone, 30 miliona, Dinje, 20 miliona, fantastično povećanje, Dinje je bio odličan ove sezone. I njega sam dosta imao u fantaziju, donao je mnogo bodova. Vidjet ćemo da li će Zuma ostati u ekipi. Što se tiče odlazaka, Klasen koji se nije uklopio i Funes Mori su napustili klubove. Ali, kažem, nije bilo ovde nekih... Kad kažem nema bitnih odlazaka, znači nije nijedan bitan igrač napustio klub. Leicester City, Madison, fantastično pojačanje, momak, 21 godinu, odigrao je sjajno, dosta golova, dosta asistencija. Njegova trenutna vrednost, ne znam nikolika, je zaista mnogo veća od ovih 25 miliona, to sam siguran. Ricardo Pereira, još jedno dobro pojačanje, 22 miliona. Ne znam kako se čita ovaj momak... Sejnču ili već kako, 21 milion, kažu da će biti fantastičan, nisam imao nešto prilike puno da ga gledam, ali zaista perspektivan momak. Benković je jedan Hrvat, 14 miliona doveden iz Dinamo Zagreba, tu je Gezal koji nije baš imao nešto sezonu, Danny Ward, golman koji bi možda mogao da zameni Schmeichela, Johnny Evans, iskusni Johnny Evans, zaista, zaista dosta dobrih igrača je Leicester doveo. Što se tiče odlazaka, Riyad Mahrez, Ahmed Musa i Bora su napustili ekipe, vidimo dosta se tu novca akumuliralo. Što se tiče Newcastle, Almiron, da, njega smo zaboravili pomenemo, jedan odličan igrač koji igra malo više na levoj strani, ali je onako jedan igrač koji će igrati iza napadača. I kažem, on, Ayoze Perez i Rondon mogu sledeće sezone biti fantastični. Muto, koji je imao slabiju sezonu, Mikel Merino, večiti talenat kojeg izgleda nećemo vidjeti ništa. Ovi igrači možda nisu toliko... Da, u stvari da, Fabian Šar, 4 miliona, mislim da je ovo odlično uložen novac, odlično igrao Šar, zaista. Dubravka, 4 miliona, odlično. Evo sad pogledajte, Dubravka koji je imao jako lepu sezonu, plaćen je 4 miliona, Kepa je plaćen 80 miliona. Jasno vam je o čemu se radi. Što se tiče odlazaka, 20 miliona za Mitrovića, da li su dobili ili nisu, ne znam. Mjerino, evo ga, nije ni došao, već je otišao, Mbemba je napustio klub. I to je bilo to što se njih tiče. Crystal Palace, doveden je Kojate, odličan igrač, lepo se uklopio, igrao je dosta ove sezone. Batshuayi pokazao da zna da igra futbol, ali vidjet ćemo da li će ostati ili će se zbog zabrane transfera vratiti u ovaj klub. Guita doveden kao slobodan igrač, jedan sasvim dobar golman, tako da eto, uz Sahoa i Mera, reklo bi se da su se dosta, dosta lepo pojačali. Max Mer je jedan u onoj plejadi igrača iz Schalkea koji mladi odlaze bez obeštećenja. Zaista, ja sam na svom sajtu napravio top 11 igrača koji su iz Schalkea otišli kao slobodni igrači ili za neke smešne pare, a posle su napravili bum karijere. Oni to rade, Schalke ne zanima novac.
Oni imaju tih igrača koliko hoćeš. Evo vidimo da je njegova cena tada bila 18 miliona, sada je još veća. U nekim sezonama definitivno ovaj mogu bi mogao da napravi nešto interesantno. Što se tiče odlazaka, nije bilo ništa konkretno. Bormut 28 miliona, Lerma, Solanke 21. Neću ništa da kažem što se tiče tog transfera, vidjet ćemo. Možda i grešim, ali deluje mi da je to puno para za tog momka. Riko iz Betisa 15 miliona, nije nešto pokazao ove sezone, vidjet ćemo da li ga čeka nešto više u nekim narednim sezonama. Mepam je doveden za 13 miliona i Brooks za 11 miliona, fantastična akvizicija, zaista Brooks će biti fantastičan igrač, ja mislim da njegova cena je već blizu 30 miliona, tako da su tu zaista pogodili. Što se tiče Kleina, bio je na pozajmici, imao neke asistencije, ali je tu malo kuburio sa povredom, on imao tešku povredu i deluje mi da ga je Klopp poslao u jedan klub gde će malo da uhvati ritam i da se vrati sledeće sezone, jer definitivno Kloppu treba, pored Arnolda, još jedan dobar desni bek. Što se tiče odlazaka, Afobi je otišao u Wolves za 11 miliona, Graban u Nottingham Forest, ovo su igrači koji nisu toliko bitni, West Ham United, Anderson 38 miliona, fantastična sezona za njega, Issa Diop 25, dobar igrač, Jarmolenko 20 miliona, igro je fantastično dok se nije povredio, nažalost, nada se da će se spremiti za sledeću sezonu, Fabianski, Sanchez 8,4 miliona, Lucas Perez kao neki treći ili četvrti napadač, ajde, za taj novac nije ni strašno. Valbuena samo 4 miliona plaćen, ali je dosta igrao, zaista dobra sezona za njega. Što se tiče prodaja Kojate, koje kažem, već smo rekli da je otišao. Burk, Kina, nije nešto tu puno igrača odlazilo, tako da eto, takav je Bormut, nema tu puno igrača koji odlaze u veće klubove. Evo vidimo De La Foya u 13 miliona, Messina 5 miliona, Watford koji igra odlično, koji dovodi dobre igrače, samo da vidimo da li je ovde neko bitan, Ben Foster 2,8 miliona, dobra akvizicija za njih. Što se tiče odlazaka, Richarlison 40 miliona plaćen, Amrabat 8,5 je otišao u Al Nasser, dobro su uzeli para, nije to igrač koji je toliko bitan. Zarate takođe, lepo što su ga se otarasili za 2,3 miliona, nije to igrač koji je tu nešto bitan šraf. Brighton, ekipa eto koja je Džaknobaš, Bissouma, Bernardo, McAllister, dosta su oni novca uložili, vidimo Montoya je doveden, Andone, Button, 86 miliona su potrošili, ali dosta ovih igrača nije ni igralo, ne znam zašto, Džaknobaš imao fantastično svetsko prvenstvo, jako Iran naravno nije ništa uradio, ali zaista ima tu igrača i kažem, oni bi sledeće sezone mogli da budu bolji ukoliko malo razmisli o nekoj strategiji i ukoliko dovedeš nekog dobrog igrača. Što se tiče odlazaka sve, otišli su igrači koji nisu bili toliko potrebni ekipi. Huddersfield ekipa, eto, Kongolo 20 miliona, 10 za Diagbija, Sobni 6 miliona, 5 miliona, Hedergo ne mogu ni da izgovorim, nebitno. Tako da eto, nije im to pomoglo, 11 miliona, Tom Ince je otišao u Stoke, tako da to je to. Evo ga Southampton, 25 miliona, Westergaard, Elionisi 18, Gan 11. Pogledajte samo ovi igrači, niko tu nije napravio nikakvu razliku. Tako da vidjet ćemo šta će Hazelhitton raditi sledeće sezone, da li može to malo da posluži i da to bude okej. Večiti talent Gabijadini je otišao u Sampdoriju, da opet pokuša nešto da uradi. Tadić je otišao u Ajax, fantastična sezona za Tadića, zaista naš ubedljivo najbolji igrač. Ubedljivo najbolji igrač, zaista fantastično, tako da to je to. Evo imamo Wolverhampton, Johnny Otto, 20 miliona, Traore 20 miliona, Rui Patrici 18, Jota, Boli, Afobi, koji se, nije, ja mislim da je Fabi odmah i otišao, da se on i ni zadržao, Mutinjo, Bonati, Raul Jimenez, Vinjare, zaista, Dedonker, dosta igrača dovedeno, 112 miliona, evo, Fabi odmah je otišao, da, u tranzitu, nije niko odlazio, tako da od njih se očekuje još dosta sledeće sezone. Što se tiče Cardiffa, kažem, dosta nesreće, evo, vidimo, tu je Sala, nisam teo da pominjem njegovo ime, eto, tragedija se desila, koja se desila, šta da radimo, velika šteta, zaista. Murphy, Reed, Cunningham, Smithis, dovedeni su neki igrači, ali prosto nije to bilo dovoljno. Evo vidimo Fulham, znači 30 miliona Seri, Aguiza 25, 20 miliona Mitrović, Mason 16 miliona, 6 miliona Birjan, Fabri, Lamaršad, dosta je tu igrača, evo Babel 2 miliona, ali kažem, nije to lepo posluženo, već smo pričali o tome. Što se tiče odlazaka, otišao je Baton, Frederiksa možda nisu trebali da puste, ali prosto otišao. Tako da eto, to je otprilike to, nema šta, završeno je ova liga, čeka nas
neka nova sledeće godine, biće dosta promjena, biće dosta dovođenja igrača, možda i promjena trenera, vidjet ćemo šta nas očekuje, tako da ostanite sa nama, sada kad se završe lige, mi ćemo napraviti neke interesantne stvari, pričat ćemo o klasik timovima, o nekim interesantnim utakmicama, titulama Lige šampiona i nekim drugim stvarima, tako da eto, ako vam se svidjelo, eto, razmislite da kliknete jedan subscribe, like ili dislike, šta god, a mi se vidimo uskoro sa nekom novom temom. Hvala vam puno i prijatno.